Jesi pokušavao negde da neko pomogne? Ne. Pokušavao sam u socijalnu i opštinu i niko ništa. Od 2013. godine sam pokušao i dan danas niko nije došao da mi pita kako živim i kako radim. Dan danas. Vama treba? Struja i voda. Evo, 7-8 godina živim ovamo, niko nije došao niti da mi donese nešto za moju decu, niti da mi pomognu, niti ništa. Pitat ćemo, vidjet ćemo. Evo, ajde. Radimo svaki dan, dan u dan, znači od nikoga ne zavisimo, mi si sami, znači radimo, ja sam izdržavam sva decu. Vidimo se, sve sam razumeo. Hvala ti puno i za ovo što si nam pomogao. Hvala. To je marmer pomoć. Ćao. Ćao. U školu da ideš. Od ponedeljak ide u školu. I ti da ideš u vrtić i da se umiješ, da se očešljaš. Jesi čuo? I ti da od ponedeljak. Hajde.